I kao što smo na početku emisije rekli, a mnogi znaju, mnogi i praktikuju, danas je počeo Božićni post koji će trajati narednih 6 nedelja. Postna hrana je obavezna za sve one koji se pričešćuju, a ponuda na pijačnim tezgama je raznolika. Cena ribe u odnosu na prošlu godinu je niža, pa je skoro izjednačena sa cenom pasulja. Istraživali smo kako stanovnici grada na Moravi doživljavaju post i da li je njegova suština samo odricanje od mrsne hrane ili od nekih drugih stvari. Evo priče. Prodavci ribe u narednih mesec i po dana očekuju veću potražnju, a prema iskustvima do sada najviše se prodaju šaran i pastrmka. Cene su ove godine znatno jeftinije u odnosu na prethodnu, a građani ipak dosta kupuju i povrće. Šaran ubedljivo najviše se prodaje u ovom poslu. Zbog Nikordana, ko slavi, on obično uzima šaran slavu i to je. Cene ribe su povoljnije nego prošle godine. Šaran je prošle godine bio 850, sad je 749 dinara. Pastrmka je bila 900 dinara, sad je 799 dinara. Inače imalo je posta i van posta da narod kupuje ribu. Kupuje se krompir, šangrepa, kiseli kupus, ovaj kupus. Šta mogu da kažem, tako volim da jede. Stanovnici grada na Moravi, iako poste po svim verskim pravilima, kažu da je post mnogo više od hrane, već on predstavlja dane čistih misli i dela. Isključivo postna hrana i to na vodi. Ako mi ćemo se pričestiti, mada sam ja od jutros počinjem post i hoću da se pričestim. Znači, treba imati dobre misli, ponašati se prema drugima onako kako treba, znači pomagati drugima, a hrana znači je i još uz to. Naravno da je više od hrane, ali post bez dobrih dela ne znači ništa. Post je uzdržanje telesno, ali ako mi ne živimo po Božjim zapovestima, ako ne pomažemo sirotinju u skladu sa našim mogućnostima, ako želimo zlo drugim ljudima, čak i ako ne činimo dobro, o mogućnosti smo, džaba nama post. To je moje lično mišljenje i tako čovjek koji to tako ne radi, bolji su ljudi koji su van crkve, koji su moralni. Mnogo je bitnije od hrane činiti dobra dela i misliti dobro drugima. Pa nešto više od hrane. Ne treba pričati ružne riječi, ne treba nikoga mrzeti. Treba i postiti i lepe reči izgovarati, ne svađati se, ništa i to je post. Kad treba da postim, ja postim, kad ne postim i ništa. Mi to poštujemo Boga i sve, ali kad možemo postimo, mi na selu mnogo radimo, pa i ne može ljudi da izdrže, da poste i da rade toliko. Barem jednu nedelju građani Srbije odvojit će za post i pričest kako bi spremno dočekali najveći hrišćanski praznik. Za Kurir televiziju, Violeta